da su dve najvažnije stvari u Srbiji u ovom trenutku zapravo protesti građana, nezadovoljni građana, možemo slobodno reći, u Beogradu i sve ovo što se dešava na severu Kosova. Da krenemo od protesta građana u nezvaničnom razgovoru koji smo imali pre ovoga. Ja sam vas otprilike pitala da li će se naći neko iz opozicije ko će pokušati da ublaži ovaj gnev naroda, jer se to već ranije dešavalo sa nekim protestima, i da li to može onda da znači da će zapravo narod, ako se tako nešto desi, kojim slučajem da izabere svoju opoziciju? Neće se naći niko iz opozicije, jer onaj ko bi to uradio, taj nikad nije ni bio opozicija. On je onda bio samozvana opozicija u ovom režimu. Naravno da postoji rizik da i vlast, koja je već razočarala, odnosno da opozicija počne da liči na vlast ako razočara građane, jer kao što rekao malo pre tokom obraćanja kolegama na ovom skupu, ovo je narodni bunt, ljudi su izašli na ulice, opozicija to kanališe, organizuje ono što treba da se organizuje, kuda ide kolona, tehničke stvari, ali ovo je narodni bunt, ovo niko nema snagu više da ugasi, ni vlast, ni opozicija. Ovo je pitanje samo da li je neko toliko glup i neodgovoran ili ima neka drugi motiv da razočara građane, ali onda je on sebe samo ugasio, ne može da ugasi građane. Ovo je proces koji neće moći da se zaustavi, ovo nije jedan protest, ovo je tsunami. Posle ovog tsunamija ništa više neće biti isto. Ni vlast, ni opozicija. Ova vlast, mislim da više nema kredibilitet da bude ni opozicija nakon promene vlasti. Kada je Kosovo u pitanju, što zapravo može da garantuje bezbednost Srbima na Kosovu? Stalno podizanje borbene gotovosti, o kome ste malo pregovorili, ili ipak diplomatija i politika? U ovom momentu, kratkoročno posmatrano, jedini garant bezbednosti Srbima na Kosovu su međunarodne bezbednosne snage. I to je jako loša vest, to znači da, evo, toliko godina posle rata mi nismo ni korak dalje. U jednom momentu je izgledalo da to ide u dobrom smeru, ali ništa od toga. Znate, kad je Vučić došao na vlast na severu Kosova, nije postojala ni jedna institucija koja je kontrolisala Priština. Sad nema ni jedna srpska institucija na severu Kosova. On je izveo Srbe iz te policije u kojoj ih je Pepre naterao. Mene ne brajam sve što je sve ostalo uradio. On im obećava bezbednost sa dovođenjem srpske vojske na administrativnu liniju u ovih par garnizona. Ljudi na Kosovu znaju, Srbi znaju da im to nije bezbednost. Znaju da bi bilo nerazumno da ta vojska uđe tamo da bi zaštitila i da bi to celu zemlju i ceo narod mnogo koštalo ako bi se tako radilo. Kratkoročno rešenje je da se pod hitno obnovi odnosi poverenja sa međunarodnim snagama, jer oni su pružali i u stanju su da pruža tu bezbednost. A na kraju sve ove godine oni štite naše manastire. Italijanski vojnici koji su sad doživjeli povrede tokom ovih dešavanja na severu, oni štite Dečane i to vrlo dobro, oni štite sve ove godine. Ali to je kratkoročno rešenje. Drugo rešenje mora da bude uspostavljanju dijaloga, između pravog dijaloga, ne ovog fingiranog, između vlasti u Beogradu i vlasti u Prištini, između dve etničke zajednice. Ono što smo imali do sada, to je da Kurti i Vučić pod međunarodnim pritiskom potpisuju neke sporazume ili se slažu sa nečim što se od njih traži, a u praksi puškaju pripadnike dve etničke zajednice jedne na druge. Oni su nekredibilni garanti bilo kakvog dogovora, ali očigledno postoji sad raspoloženje, na nešto su pristali, moraju da sprovedu. Najveći gubitnici, kao što je uvek do sada i bilo pod ovom vlašću, su Srbi na Kosovu. Nadam se da su svesni i po svemu se vidi da je to tako, da oni ne mogu da veruju Vučiću. Oni su to konačno shvatili. Kako vi čitate Twitter Grenela da bi trebalo Hašim Tači da bude pušten iz specijalnog suda koji u Hagu napravljen upravo za zločine na Kosovu? Da li to znači da možda čak i sve ove događaje možda možemo da tumačimo na severu u tom cilju? Nisam sklon tim teorijama zavere. Ja mislim da je Grenel Vučićev plaćeni lobista. I to je odvlačenje pažnje od koje Srbi na severu, ni Srbija generalno nema nikoga koristi.
Srbija mora da radi sa američkom administracijom kogoda je taj. Američka administracija konačno mnogo ozbiljnije shvata regionalne probleme. Daleko od toga da su naklonjeni Beogradu, niti su bili, niti jesu, niti će biti još neko vreme, to je sasvim sigurno. Oni su više naklonjeni da stabilizuju tu vlast u Prištini kako god da jeste. To je njihova beba, to što oni zovu državom. Oni će se truditi da to prohoda. Mi treba da to prihvatimo kao realnost i da nađemo načine da naši interesi budu zaštićeni koliko god je moguće, a ne da ulazimo u sukobe koje ne možemo da dobijemo. Da li ovo može biti zapravo, pošto je Vučić više puta ranije govorio da mi zapravo nemamo ništa na Kosovu, da imamo vrlo malo stanovnika, da li ovo može sve da pomogne da zapravo to postane tačno, jer Srbi ne mogu više, to nam govore ljudi koji žive južno od Ibra, ali sa severa više ne mogu da trpe ovakav način života za sebe i za svoju decu. To da Srbija nema ništa na Kosovu, to nikad neće biti tačno. I da nema ni jedan Srbin tamo, Srbija će uvijek imati tamo, pa to je deo svakog od nas, to je deo našeg identiteta, to je deo naše kulture, to je deo naše istorije, to je deo onoga šta smo mi. To ni jedan vlast ne može da ukine. Koliko god je izdavala, kao što je Vučić izdao mnogo šta što je ili predao, ne može da to nestane, može tamo da bude sutra još manje Srba. I svaki dan što je on duže na vlasti biće sve manje, što je on duže na vlasti biće sve na bezbedniji, ugroženiji će biti naši ekonomski interesi tamo, sve ugroženije će biti budućnost našeg življa tamo, sve će biti neizvesnija budućnost tih mladih generacija koje tamo sastavljaju, a koliko vidim demografski stvari bi mogle da budu i dobre što se tiče broja dece u srpskim porodicama, ali oni ne vide nikakvu budućnost tamo, zahvaljujući pre svega vlasti u Beogradu, njihovim eksponentima u vidu Srpske liste i ovakvoj vlasti u Prištini. Što god oni da urade, uvijek će biti. Ali što pre odu, veća je šansa da više imamo. Kako vi procenjujete bezbednostnu situaciju u Srbiji? Skoncentrisani smo na neke događaje, a čini se da se najmanje govori upravo o tim aspektima. Bezbednost u Srbiji je već duži niz godina ugrožena najdramatičnije i najviše od ljudi koji sede u Savetu za nacionalnu bezbednost. Znači imate u Savetu za nacionalnu bezbednost ljude koje sam sasvim sigurno ne bi prošli bezbednostnu proveru ni jedne od naših bezbednostnih agencija, ni nekog NGO-a koji se bavi tim. Imate ljude koji se pravdaju da nisu koristili Sky aplikaciju, a bili su koordinatori tog Saveta za nacionalnu bezbednost. Imate ljude koji misle da je najvažnije u njihovoj profesionalnoj karijeri da su bili tokom tih nekoliko godina i ministri odbrane i ministri policije i šefovi BIA. Pa to znači da njima ništa baš nije jasno. To su ljudi kojima dobrom delu njih, verovatno, ozbiljan čovek ne bi poverio na čuvanje ne svoje dete, nego ni bicikl. Oni tako zamišljaju bezbednost. Oni misle da se vojska oprema tako što se otputuje u Moskvu, pa se uz one njihove slavne čokolade koje se kupe, pa se ponose na poklon, usput se kupi 10 tenkova. Imate ljude koji misle da kad putuješ u Pariz, a nakon što Merkelova više nije na vlasti, treba ti novi prijatelj, onda pazariš avione u Francuskoj, ne zato što ti baš trebaju, realno ti trebaju. Ali kako si došao do toga da trebaju ti? Pa zato što ti treba jedan od lidera evropski da ti bude partner, pa onda kupiš nešto od njega. Pa tako oni zamišljaju bezbednost. I na kraju što je najporaznije, imamo vlast koja deli ovo društvo, koja puška narod jedan protiv drugih. Oni su Šešeljeva deca, oni funkcionišu tako da im uvijek treba podela. Kad više nema Srba i onih drugih, kad nema Srba odavde i Srba odande, onda moraju da budu Srbi njihovi i ostali. I to su oni do sada uradili i posljedica toga je sve ovo što nam se dešava i protiv čega se praktično narod i buni, protiv čega je na ulici, jer je ovo narod protiv nasilja. Nasilje je nešto što je proizvod klime koju je ova vlast stvorila. I na kraju, da li sve ovo što preživljavamo svih ovih godina možda može da bude upozorenje da sutra možemo da se probudimo i da nam neko dođe ispred kući, ispred stana
govorim figurativno, zato što se uveliko govori o pretvaranju javnih, velikih javnih preduzeća u akcionarska društva, da nam neko prosto kaže to više nije vaše, to je moje. Dakle, da li mi možemo očekivati da ova država bude apsolutno rasprodata do kraja mandata ove vlasti ili pre no što oni budu smenjeni? Pa naravno da postoji opasnost ako bi ova vlast opstala još neko vreme, ali ovoj vlasti se vidi kraj. Ovo je nezaustavljiv proces, kao što rekao, ovo je tsunami. Sad je samo pitanje da li će ta tranzicija da se desi mirno, koliko će vremena da uzme ili će da bude dramatično. Mislim da je bilo dobro, pre svega za ljude iz vrha vlasti, da se to mirno uradi, da polože račune, neko će otići u zatvor, neko će biti lustiran, neće moći da se bavi javnim poslom. Ako bude dramatično, ako njihov sistem vladanja uzme neki ozbiljniji danak, onda će to biti jako nepovoljno za njih. Kao što rekao, ako ostanu još neko vreme, stvari mogu da budu tu gde vi kažete, ali sam optimista da to neće da se desi zato što se vidi kraj njihove vlasti. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Vi ste bivši načelnik generalštaba Vojske Srbije i često vas u javnosti karakterišu, normalno ovo je provladino javnost, vas karakterišu kao vinovniku urušavanja Vojske Srbije. Vidjeli ste načelnik generalštaba u vremenu profesionalizacije, ja sam čitao neke vaše radove na tu temu i interesujem kako je vaše viđenje, koliko je Vojska Srbije danas bolje ili loše odnosno na vreme kad ste vi bili načelnik. U vreme kad sam ja bio načelnik generalštaba, a to je bilo te 2,5 godine, nešto u VD stanju, nešto načelnik, tada je urađena najveća transformacija vojske u dužem vremenskom periodu, praktično uspostavljen je potpuno novi organizacioni model koji je po standardima modernim, nova organizacija, grupisanje jedinica, smanjivanje broja garnizona, mnogo više brže pokretnih jedinica, gašenje garnizona koji su bili nepopunjeni, jedinica koje su postojale samo na papiru, u stvari grupisanje onoga što realno postoji, što vojska stvarno ima. To da imate jedinicu koja stoji na papiru, gdje imate više potpukovnika nego vojnika, to ničemu ne služi, to ne može da se pokrene. To je bilo jedno poravnavanje onoga što je ostalo posle tragičnih ratnih dešavanja, nešto što je moglo da funkcioniše, što je naša privreda, što je ekonomska moć ove zemlje mogla da izdrži i što je u skladu sa demografskim potencijalom ove zemlje. Znači, uspostavljena je organizaciona struktura koja je sasvim bila korelisana sa onim kako su uspostavljene organizacione strukture vojske u ovom delu sveta. To je organizacija koja je tada svakako bila primerena. Ono što sadašnja vlast ima primedbu na te organizacije, ja neću da kažem da možda od toga nešto nije utemeljeno, jer su se promenila vremena, ali vrlo neverovatno da oni imaju primedbu na to što je onda stvoreno, a oni do danas ništa nisu promenili. Ako nešto ne valja posle 10 godina na vlasti, imali su prilika da menjaju. Oni nisu u stanju ništa da promene. Jedino što su radili, pozabavili su se imenima. Oni kažu da sam ja ukinuo 63. i 72. brigadu, to jednostavno nije tačno, to je laž. U moje vreme mi smo samo te dve jedinice nazvali pravim imenom. Oni po svom sastavu, po broju ljudstva, nisu brigade, to su bataljoni. Mi možemo da ih zovemo i korpusima, oni su i dalje bataljoni. Jedino što su oni uradili, ponovo su vratili nazive brigada, a te jedinice imaju manje brojno stanje nego što su imali u momentu kad smo ih mi nazvali bataljoni. U odnosu na to vreme, ova vojska je slabije popunjena ljudima. Lošije su obučeni jer se ništa na tome ne radi. Nema profesionalne, aktivne ni pasivne rezerve. Sve je to neophodno da bi imali profesionalnu vojsku koja je usput rečeno, nakon što sam ja otišao iz vojske, prebrzo napravljena. Još uslovi nisu bili zreli za to da se uradi potpuna funkcionalizacija. U sve to hoću ipak da kažem da je ova vlast učinila ipak neke nabavke naoružanja i vojne opreme koje su svrsishodne i ova vojska je danas u nekim oblastima opremljenija nego što je tada bila. Ja im na tome čestitam, to je dobro.
Ali to svakako nije dovoljno ako imate opremu s kojom nema ko da rukuje. Ako imate sad više aviona borbenih u ispravnom stanju nego tada, a imate ozbiljan problem sa obukom pilota. Ako su oni nabavili još u nekom Vučićevom putovanju u Rusiju još desetak tenkova koji nam jednostavno ne trebaju, a i dalje nemaju dovoljno vozača ni posada ni za pola od postojećih, onda se postavlja pitanje koliko je to racionalno. I na kraju, ono što je najlošije učinjeno tokom ovog perioda ove vlasti, a posebno u zadnjih godina ili dve, to je zloupotreba vojske u političke svrhe, partijske svrhe. Videli smo sada da su generale odveli čak na partijski skup, što je skandalozno. I ono što je najgore, što zloupotrebljavaju vojsku za prikrivanje fijaska svoje kosovske politike. Oni malo podižu borbenu gotovost. To se ne radi. Neverovatno je da niko od generala ne smije da kaže političkoj vrhuški nemojte to da radite, to je direktno urušavanje sposobnosti vojske. I ovo sad opet, kad ga je Kurti preigrao, on je podigao borbenu gotovost, opet strpao ljude u kasarne, u Rašku i Košumliju, to ničemu ne služi, nego za zadovoljenje njegovog ega i za pokazivanje svom partijskom aparatu da on kontroliše situaciju, a to je u stvari unižavanje vojske. Koliko te mere, više sve što ste navili u svom odgovoru, imali smo pre par godina, mislim to je bilo 2019. godine, vraćanje 62. padobranske brigade, 73. brigade, 72. brigade specijalne federacije i 63. padobranske brigade, sa nivoa bataljona nego brigade, oni su to pompezno objašnjavali kao povratak vojske na staze stare slave. Onda smo imali celokupnu ovu priču oko povećanja broja pripadnika specijalnih jedinica vojske Srbije i njihovo enormno povećanje plata, zatim ta nabavka naoružanja. Koliko te populističke mere mogu u nekoj perspektivi ugroziti samu vojsku i naš sistem odbrane generalno? I od tim pre što mi imamo i strategijski zaokret, vreme kad ste vi bili načelnik generala štaba, tad se zalagao za ono za princip interoperabilnosti, znači ujednačavanje standarda sa standardima NATO-a, a danas imamo koncept totalne odbrane koji je potpuno drugačiji od toga, koji smo imali u strategiji nacionalne bezbednosti od pre 4 godine, 2019. godine. Koliko to sve zajedno može ukratko, možete da kažete da kompromituje pomoć? Znate, kompletno koncept vojske, odnosno oružane sile u nekoj državi, se menja onda kad se promene nekakve okolnosti. Ili kad se promeni bezbednostni ambijent, ili kad se desi neki tehnološki iskorak koji jednostavno to što imate učini relevantnim, neupotrebljivim, i kad morate da uradite nešto drugo. Kad vam više nije odgovor na te nove izazove, na tehnološke promene, uvećanje broja ljudi, nego vam jedino sofisticiranom tehnikom možete to da obavite. Kad više ne možete sa topovskim mesom, sa ljudima koji nose pušku da dobijete rad, nego vam trebaju operateri bespilotnih letelica ili ljudi koji imaju mnogo drugačiju vrstu obrazovanja i kompetencija. Kad se to desi, onda se mijenja priča. Ne mijenja se zato što to nekome treba. Pa kaže, mi sad idemo u totalnu odbranu zato što sam izračunao da mom glasačkom telu to se sviđa. Ili kaže, ukidamo profesionalnu vojsku, idemo na onu regrutnu varijantu gdje svi služe vojsku, samo zato što mi se to sviđa mom glasačkom telu. Da to najavljuju 6 puta pa se ništa ne desi. To je čist populizam. To urušava u stvari vojsku. I većina ove stvari koje ste mi nabrojali, to mi služe. Priča o 5000 specijalaca je ordinara glupost. Ova država, ovo društvo ne može da generiše toliko specijalnih snaga. Nemamo demografski i ekonomski potencijal za to. Ali što je još važnije, vojnički, te specijalne snage ne mogu da odgovore na naše bezbednosne izazove. A pogotovo to što o čemu oni pričaju. Specijalne snage inače funkcionišu u timovima. Vidim da se bavite tom oblašću pa vam je to verovatno i jasnije nego prosječno građaninu. Ne može specijalni bataljon da radi ono što radi pešadijski bataljon ili mehanizovani bataljon. Potpuno drugi način upotrebe. Nevjerovatno je to generali nisu objasnili onima koji su rekli ajde da uzmemo još 5000 specijalaca. A onda još 5000 oni kojima se obara psihološki kriterij za prijem i obrazovni kriterij. A ljudi koji ulaze u te jedinice moraju da budu ljudi nadprosečne i inteligencije i sposobnosti i solidnog obrazovanja da bi mogli taj posao da rade kvalitetno. Inače su tempirane bombe, nikad ne znaš kada će eksplodirati, dovoljno je da im neko pomeri osigurač, a mora da izvuče. Zato je to neodgovorno. E sad, ako oni hoće da tu zbrinjavaju svoj partijski kadar, poluškolovan, da im daju državno uhlebljenje, mogli su da im daju neku drugu uniformu da šišaju travu u gradskim parkovima. To verovatno ima više smisla. Dobro, generalno, hvala puno na odgovorima. Nema ničemu.